ljudi, s ovome je Niksi Teodora. i dobrodošli u, ja ne znam šta je ovaj, nazovemo ga challenge. I evo moja asistentkinja ili šta god već, najbolja drugarica slash asistentkinja slash Tebra, buduća supruga slash Tebra, sve u životu što možda bude slash. Sad ću vam kaže pravila igre. Znači, mi izvlačimo papiriće koji zvuče šta treba da pojede, on ili jede, ako ne pojede, muljamo mu po faci. Gdje su papirići? Jel imamo pobednika? Čekaj. Jedi po papiriću! Čekaj, jel imamo pobednika? Dobro. Ako vidite kesu sa papirićima, Pa ne vide. jel vidite? Pa. Ne. A? Pa dobro, evo, treba sam pogledati unutra, mislim, ono, tu su, brate, ali šta sad s tim ima veze. I sad treba naš, ono, random da izvlačimo. I sad, čekaj, nismo rekli ljudima Tebra, znači, pobednik ima. Dobro, ajde, ko je pobednik? Da, a pobednik je onaj koji, šta beže? Či izdrži, ne. Ko više pojede? Koji bude najviše pojeo. Da, da, i da spomenem samo ljudima, samo jedna dobra stvar postoji. Da. Od ne znam, možda 6 ili 7 koji su realno Tebra, ono, ne daj Bože, brate, ono, stvarno. Tako da... Nik sad pokaže majicu. Kamera vam kaže da pokaže majicu, uskoro stiže, ovo i dalje, ja mislim da je probna verzija, ali jako slično će da bude i pravo. Tako da nadam se da vam se sviđa i uskoro u prodaji. Eto, ko igra prvi? Odlučit ćemo... Pa da nema makaze. Pa sad sam to teo kažem. Dobro, ajde. Kako su drevni ljudi rešavali probleme. Do 3 igramo. Do 3, ajde. Da, 3, 4. Sad. Čekaj, papir, da makaze. Dište gore ruku. Čekaj, papir, kamen, makaze. Gore ruku. Pa koliko gore? Pa, tega smo što ne vidi sam. Makaze. Jedno. Makaze. Makaze. Jedan, makaze. 2, Ja sam kasnio sekund, ali nije veze. Makaze. Znači, uvedio se. Dame i gospodo, dame nemaju prednost, pobednik sam ja i idemo se ovo. To nije sve gore, to nije gore. Svi, eto. Izvuci nešto. Fuj. Banana i kečup. Banana i kečap. To može... I, čekaj, jel jedeš? Daj se pitaj. Samo da mirišem prvo. Jel jedeš, Tebra? Moram da sipam. Vidim kako će to da... Brate, ti ga pretera, čoveče. Pa, brate, ako se igramo, onda se igramo. Aha, znači igramo se. Ne bi jeo. Ne bi jeo, brate, preskočio bi skroz, brate. A, znaš da ne... Ajde. Čekaj, prvo odluči, hoćeš da jedeš, hoćeš da bacaš, a nisu. Ne, ako probam samo... Čekaj, već mi muka. I meni isto. Čekaj, brate, znaš koliko loš miris, brate? Fuj. Čekaj, ako ona jede, baca na mene. To je fakt. Ne, ako jede, dobija poen. Ali ja bacam na njega. Zato što je pojela. Da. A Ako tako ne se radi? pojedem, da, ako ne pojedem, onda na mene. Da. A tako igramo? O, bož. Znači ono ti dobiješ poen na kraju, okej. Da, tako je. A ako probam, jesu to važi? Ne, Tebra, nema probavanje, ili jedeš... Ne moraš da pojedeš... Ne, Ne, toliko, ne moraš toliko. Ipak. Šta, stvarno? Ma daj! Ne mogu. Ma da je rešim, a! Stvarno. Devojčica je odlučila da neće da proba, tako da, onda sve sunemo. Mnogo je prosto. Neću da... Nemam da je maš. Ne mogu da pojedem. Vidi kako dobra pomada je, znate? Ovo je nešto novo. Dobro, nemoj po vratu, nikomu muzica cijela. Ovo je nešto najnovije iz naše prodavnice, Beauty, naravno. Maže se 3 puta dnevno. Dosta. Molim te da podobriš ovom nesnovu. Krenula je znači. Daj mi. Papir. Ljudi moji, idemo dalje. Ovo je magična kesa od 2 dinara. Idemo sad će nam da magična kesa. Sad ja otvaram, Tebra, ovo vidite. Čiri bu, čiri ba. Jo, da bude ti ispalo nešto odvratno. 2 sam šokao, evo jedan ću. I piše Tebra, krem... To sam čekala! A Tebra, mnogo loša priča. To sigurno neću da jedem, jer ne planiram, Tebra, da oprostite da kakim ceo dan, family friendly je kaki. A samo čekaj, ti stvarno želiš da ti ona baci tunju? Već mi smrdi riba, Tebra. A hoće ti po glavi ti doji ribe, šta? Da ti smrdi još narednih pola sata.
Brat, ne ti koliko ljudi ovo smrdi. Kad se pomešaju ovako. Mnogo. Teodori, pokazuj kako izgleda, vidi, Nemojte, mnogo. Mnogo smrdi, brat. još se pravi vukoje, Neću da jedem sigurno. Što? Šta što te... Ukusno miriše. Ukusno. Zabugnuti. Što ću te serem 3 dana posle toga, ne pada mi na pamet, brate. Maži, nikako ne pada mi na pamet. Ajde. Ne, oči, ne! A ne! Morat ćeš da usisavaš malo. Dobre. Smrdi. Dobre. Imaš kesu povrću s papirići. Ljudi, Idi u kupaću. mnogo smrdi, brate. Idi u kupaću. Mnogo smrdi. Ne smiješ da bujaš. Idemo dalje, jebaću je mater. Ljudi, mnogo smrdi, mnogo je odvratno. Daj Bože da dobije nešto. Meni ovo opojno miriše. Daj Bože, ispalo jedno. Daj Bože dobije nešto ono najodvratnije. Evo ti, vuci. Kafe i so. Skroz okej, a sad znaš kako ću so, gde je so? Evo, nemoj da si stavio. Pogledaj so tebe, boli me u! Ne, nemoj da si Evo ga so, pogledajte so, evo je fuka. Kaščica. Nikola Kaščica. Evo je fuka, brate. Nikola Kaščica. Evo ti kaščica unutra. Evo je kašičica unutra, super. Nema to veze. Možda bude i najmanje na svetu ko ću ti stavim 10 kašika. Dosta. Ne! Nikola, Ne dosta, zanima pa me. ne mogu. Pa brate, nije to bio dogovor. Ti si pravilan, rekli smo jednu kašičicu. Ko je rekao? Ti Ja. sad si to rekao, sad si izmislila. Znači trpam, 2... Dosta. Dosta, Nikola, pa ne pijem dosta. kafu sa šećerom, nego sa soli. Super. Soli. A mogu da izmišljam? Ne, pa, podići će se ono, Nikola. Fuj. E sad imaš, pa ne, stvarno, tako. Ili da prosipamo. Pa dobro, ja popijem, tebi ide na glavu. Teodorice, hoćeš li piti? Ili da se sipa? Ne, Lekanić. Hoće. Amo Teodora, ne moraš sve popiješ, samo ono. Ne možda kusne. Pičke, što si sisa, brate? Nikola, kao da sam popila morsku vodu. Još gore. Što je loše morske vode? Da popiješ morsku vodu. Pa pili smo kad smo bili mali, Čale se ono davio Kad pa. se udaviš tebe. A guta se 5 litara. Znaš da ovo tebi se tebe trebalo dati na glavu? Tebra, Već si popila Usnula pivo, si, tako tebe. da ideš dalje. Popila sam gudlje. znači ima neka svoja čudna pravila i neke svoje fazone, nek bude po njenom. 1-0 za nju, 0-0 i dalje pravi ti što radi produkciju, ali nema veze 1-0, znaš. Sipi, brate. Nikola, Ajmo! spusti glavu. Riksa! Bož ti to! Tako. Stavi krpu. Pa ne! Teto. Pomeri si stapiha samo. Stavi krpu na tvoju kosu, zašto kipi. Da vas topaj prljava s tim sa pravo ruke, pre! Ti jebote! Nemoj da se brišeš. Pa mora malo. Samo oko oči. Sve ostalo je nebitno. Ja vučem, a? Daj mi mleko. Limun i sem, daj, jedan. Jeću limun i sem. Šta je kao oba žuto pa kao i dizajn. Da, oboje su žute. Sem ne volim te, bra. Ne toliko, pa šta? Stavi bre, volim ovog ću jedan zalogaj. Bre, limun Još da i jedan tako limun, ni tako ne volim limun. Sačekaj da te ga razmažem. Što ceo? Ću ceo da pojem. Pa dobro, ali ti zagrizeš onako da ti malo upije limun. Ajde. Jedi bre, niko nema pojene. Jedi! Odvratno je. Pa znam! Youtuber si, ajde, drži. Muško si. A odvratno je, baš odvratno. Dobro, Muško moram, si! ja sam popila u kafu. Pa šta si popila kuca i suzatoni? Pa šta je, to je nešto, ajde. Ja mogu onda jako. Ne, Nikola lepo, zagrizi, bate da osnoviš ukus. Sad ćeš ti da zagrizeš te bra nešto čim ti padne. Ne, skoro limona, brate. Ti si koruza. Moj ceo život je bio oko ovaj potez. To je mučno i bolno. Mnogo loš trip.
kora je gorka, ovo je gizalo, a senf je senf. Još mi smrdi ova riba na meni I Nutella. i miriše mi na slatko od Nutelle. Ništa mi više nije jasno u životu. 1 poen za Niksu! 1-0 za mene. Ovo Ne, ono njeno rekao bi da je 1 prema 0,5, tako reći. Ajde. 0,5. Ne po vratu. Neću, faci. Ovo se zove, ovo je druga fasada. On se stavlja tako posle sat vremena kad ovo malo... Jo, kako će noći sledeće ti stavim. Tako. Odlično. Kako će mi biti zategnuto lice sada kad se ovo se osvrši. Ovo je da te podmladi. Da, znam. Iako si mlada, a ako ćeš biti još mlađa. Izgledaće kao da imam 10 godina. Minimum. Možda i vratite u fazu bebe, brate, iskreno. Jedna dobra, jedna loša ostala. Ajmo više. Plazma i mleko. Ma šta plazma i mleko? Plazma i mleko. Ma daj, bre. Ma nije fair, brate. Jej! Ma nije fair tebe. I kako je ona sad pobedila tebe? A šta je ovo drugo? Jabuka i nešto. Jel ostalo još nešto? Jabuka i majonez. Pa i mogu bi to da jedem, brate, ali... Jabuka i majonez. Smor, brate. Gađi. Pada. A, znam da pa. Pa podigni glavu. Fasadica. Čekaš malo s tom. Dovoljno ti je. Kaže moja majka koja je slučajno, brate, svratila danas ovde, to je posle nekog putovanja da izvodljivo ovo da se jede, tako ajde poslušat ću nju, ali ako se otvorim na njenoj duši jer neće spavati realno. Tako da, probat ću ovo, taman da bi mogu da je userem još malo facu. Ali ti onda 2-2, jel da? Da smo odigrali nerešeno. Ili hoćete da idemo na pobedu? Nerešeno je. A nerešeno. Ajde. Ajde. Lepo mi je rešeno. Previše stvari moj organizam trenutno podneo. Više mu ništa ne odgovara. Challenge je prošlo vrhunski. A nisi mi umazao? Pa nisam jeo, sad kad sam ispremio. A dobro, dajte. Znači pobedila sam. Pobedila, jebi ga, pobedila. Imamo pobednika, znači nije nerešeno zato što mi se smučilo sad pred kraj. Dobro, bilo je zanimljivo, ovo je bila njena ideja. Da radimo ovaj challenge. Darija. Ne znam šta da vam kažem, nadam se da vam se svidalo. Pišite dole u komentarima obavezno kako vam se čini ovaj ja sam boravio. Pišite u komentarima kako vam se čini ovaj challenge, da vam se sviđa ovaj klip i da vam se sviđa moja asistentkinja. Sledite sve što sam rekao na početku. Zapratite nas na Instagramu, šta vam kažem, dole imate. Biće dole, stavit će producent ovog klipa. I to bi bilo to. Ajmo, vidimo se, Ćao! Ćao!